Gospod govori čovjeku. Da li si ti kad god razmišljao, sine, da ja znam tvoje nevolje, tvoje patnje i borbe tvoje i slabosti tvog života? Ja znam tvoj kukavičluk, grehe tvoje i uprkos tome kažem ti, dete moje, daj mi tvoje srce i ljubi me takav kakav jesi. U svakom trenutku i u svakoj situaciji u kojoj se nalaziš, u oduševljenju ili potištenosti, u vernosti ili nevernosti, ljubi me takav kakav jesi. Ja hoću ljubav tvog siromašnog srca. A ako čekaš da budeš savršen, tada me nikad nećeš ljubiti. Zar ja ne bih mogao iz svakog zrna peska stvoriti anđela Serafima, koji zrači čistotom, plemenitošću i ljubavlju? Zar ja nisam svemogući? Iako se meni sviđa da zanemarim ova izvanredna bića i dam prednost i vrednost siromašnoj ljubavi tvoga srca, nisam li ja uvek gospodar moje ljubavi? Dete moje, dopusti da te volim. Ja hoću tvoje srce. Svakako ja ću te vremenom preobraziti. No danas i uvek ljubi me takav kakav jesi. I ja želim da ti ovo činiš i želim vidjeti također kako iz dubine raste tvoja ljubav. Ja ljubim također u tebi i tvoje slabosti, a ljubim također i ljubavi siromašnih i bednih. Ja želim da iz srca bednika čujem neprekidni zov: Gospode Isuse, ja te ljubim. Ja jedino želim pesmu tvog srca, a ne želim tvoju mudrost i talent. Samo je jedno za mene važno, da vidim kako radiš sa ljubavlju. Kad bih ti ja njih dao, ti bi tako slab njima hranio svoje samoljublje. Ja bi te mogao odrediti i za velike stvari, ali ne, ti treba da budeš beskorisni sluga. Šta više, ja ću ti oduzeti i od onog malo što imaš, jer ja sam te stvorio samo za ljubav. Danas stojim pred vratima tvog srca kao prosjek. Ja, car careva, ja kucam i čekam, požuri da mi otvoriš. Ne pozivaj se na svoju bedu. Kada bi ti potpuno mogao shvatiti svoje siromaštvo, ti bi umro od bola. I ono što bi me zabolilo jeste upravo to, kada bih video da sumnjaš i gubiš poverenje u mene. Želim također da misliš na mene svakog sata i danju i noću. A također želim beznačajne poslove da obavljaš iz ljubavi prema meni. Računam na tebe da mi daruješ radost i ne brini se što ne posjeduješ takve ruine.
ja ću ti darovati moje. Ako budeš patio, ja ću ti dati snagu. A ako mi daruješ ljubav, tada ću ja tebi dati toliko mnogo, da ćeš moći ljubiti daleko više nego što i možeš sanjati. Misli na to da mi ljubiš takav kakav jesi. I neka dođe što hoće, ne čekaj da budeš svet da bi me mogao ljubiti. Onda me nikad nećeš ljubiti. A sad, dete moje, idi i ljubi me takav kakav jesi.